Ajde, brate, ako tebi to lakše, ako ćeš ti... Ajde, ti. Ako ti mišliš ti na taj način da opereš neke stvari... Slobodno. Ko je stvari operem? Pa ne znam. Ko je stvari operem? Pitan te. Ko je stvari operem? Ako je stvari operem? Ako mišliš da ćeš ti... Ko je stvari operem? Na taj način opereš. Ja ti kažem lijepo, ako ti mi što se iz drugog baca? Pitam te. Pa ne znam, nemoj se baca. Nemoj se baca. Ne ulazim se baca. Ne, nemoj se baca. Ne ulazim se baca, ja. Ne. Ne. Samo ne možeš. Koje stvari? Samo ne možeš. Ma, dobro, ne, da mogu i ne mogu. Pitam te lijepo, kakve stvari da se opereš? Kakve stvari da se opereš? Ne znam, čega se pereš. Kakve stvari da se opereš? Ne, ne možeš. Kakve stvari da se opereš? Kakve stvari? Ne znam, vidjet ćemo. Čega se pereš? Čega se pereš? Ako kažeš da, tu i to sam radila, da, mi smo bliski, ako mi zada ti sinka i koju, čega se ti pereš? A dobro, ne mislim. Dobro, jesmo i? U čega se pereš on? Dobro, tako smo bili bliski, jesmo, šta sad? U čega se ti onda pereš? Šta je problem? Pitam da čega se pereš ti? Ne perem se, ja sam samo hoću ti kažem onda da ja... Istinu. Onda da hoću da pićeš istinu. Da ja... Da si bolest. Šta da ti? Ništa. Hoću da pićeš istinu. I da ti osjećaš i da... Ne, vidiš, ti osjećaš i ja osjećam. Da osjećamo nešto. Ne osjećamo ništa. Ne osjećamo. Ne možeš da kažeš tako. Da osjećam. Ne. Reci ja, Anđela, osjećam, da mogu reći mi osjećamo. Razumeš? Ja osjećam. To je poenta. Da ja osjećam. Znači tebi je ego ugrožen. Ajde. Što ti govoriš ja osjećam. Da ja osjećam. Evo i da ja osjećam. E, i, evo. I evo. Onda lažeš. I da ja osjećam. I što lažeš onda? Da ja osjećam. Ja ne bih se pokrivala, ne bih te poljubila s pokrivača. Ne seri, bre, ne seri. Te kako bi onda pokrivala se? I te kako? Ne, ne bi. Ne, ne bi. Ne, ne bi. Ja nisam... Ovo je tvoje pravo. A ne. Jer ja... I to si pokazala tako što lažeš. Da osjećam. Tako što lažeš i mene kanališ, da ti pokazala. Ja da osjećam. Da, i te kako osjećaš. Te kako osjećaš. Da, nego si... I ne smiješ to da kažeš. Ma nemoj. To je problem. Ja si ti u mene već rekla. Šta si rekla? Rekla si mi. Da, rekla si mi. Rekla si mi da osjećaš. Šta da osjećaš? Rekla si mi da osjećaš nešto. Šta je s tobom? Ti si luda, bre. Si ti normalna, bre. Da, ja sam normalna. Da. Da ja osjećam nešto prema tebi! A ti si slobodno perio mene, mene ne interesuješ u tom smislu i ne zanima me ta priča, razumeš? Ja osjećam nešto prema tebi, čovječe, rekla sam ti nije ubliza kod nas samo! Lažeš. Lažeš. I ubeđivala si, mene si ubeđivala da s moje strane isto osjećaš to. To je poenta. Ne, ja sam ti rekla da... Ne, to je poenta. Ja sam ti rekla. I ti tu lažeš. Ja sam mislila da ti osjećaš to. Laži. Ne, ne možeš ti mi kažeš, ja sam videla. Ali ti si tako ponašan, ja ti kažem da ja ne mogu da dozvolim takve neke stvari, da ako ti osjećaš tu neku emociju, da to ode negdje patim ne, jer ja nisam dostupna s te strane, kapiraš? Ma, alo, čovječe, mene je zanima ni da si ti dostupna, nisi dostupna, ja sam nedostupna. Laži. Laži. Viš koliko lažiš, bro? Viš koliko lažiš? Ne može, brate. Ja sam nedostupna. Peri se istinom, nemoj se pereš lažno. Ja sam nedostupna. Peri se istinom. Ne. Nedostupna. Peri se. Nedostupna. Ti budi šta hoćeš. Ti budi ako hoćeš, ne znam, zemaljac. Ne interesuje me. Ali, brate, peri se istinom, nemoj se pereš lažno. Dobro. Još više ideš u kanal. Važi. A uđeš i mene u taj kanal, da ti shvatiš to. Čoveč, osim počeo pričaš o tome, ti. Koga boli? Ja ti kažem priče isto, ono se pereš u lažima, brate. Kapiraš ti šta ja pričam? Ne kažu ti, kažu da sam tebe tamo poljubim, čovječ, ne možeš da pričaš to tamo. To je istina, bre, s ti normalno, bre, šta što bi ja slagala to? Ja ne znam! Što bi ja slagala, brate, ako neko pita šta je bez pokrivača, ja kažem to je bilo, šta je problem? A nije bilo ništa, šta? Sve kada si ti me poljubila, šta hoćeš ti, bre? Sam to rekla? Pa... Ispalo da sam ja tebe htjela poljubim. Što je bitno ko je šta je, brate, ne razumijem, što imaš ti problem s tim ko je šta je? Ne razumijem, šta pričaš ti? Ali odakle? Što je to bitno? Je da je bitno da si ti, da je s tvoje strane ili s moje, je bitno to? Nije bitno, ja želim uopšte nikakvu stranu, ti kapiraš. Ne želiš stranu? Onda priča iskreno o svoje strani, ja pričam o svoje strani iskreno. Ne želim ni tvoju stranu, ni moju stranu. E ti kontaš to, ne želim uopšte da bude nekakva strana između nas. Razumeš? Šta želiš onda? Želim samo se družim s tobom, to je to. Okej, to ti ja pričam, ako ja želim s tobom se družim, ja sam iskreno s tobom u tom odnosu. Dobro. Onda priča istinu, ti mene kanališ i pričaš laži i ispada sam ja lažo. Kapiraš ti te stvari? Ti shvataš to? Šta sam slagala, čoveče? Ništa nisi slagala, brate. Ništa nisi slagala, ti, brate, govoriš istinu i to je to. Bojana, dobroveče. Ti kao hrabra žena ovdje si dokazala i da imaš stav i mišljenje i tako dalje. Tebi je bitnije da nju...